Opasno je 1-0. Mislim da je ovo autogol. Ponovo dobra lopta i 2-0. E sad je strelac Stojković. Jovanović, evo prilike. Evo prilike za Radnički. 3-0. Stojković. Jovanović iz velike daljine. Žordi, popularni Žordi. Već da si navikao na ovo, ima sjajan udarac i sada nije ni razmišljao mnogo. 65. minut. Hvala vam čestitkama. Moram biti zadovoljan. Imali smo utakmicu, kao što smo negde rekli u najavi, koja je možda eto, kao najteža kad je protivnik već negde, negde pri dnu tabele i svi su očekivali sigurne bodove. Imali smo objektivno i dobru okolnost da u 7-8 minutu već vodimo 2-0 posle dva prekida, praktično bez igre. Prvi autogol. Tako da je posle sve bilo neuporedivo lakše. Kontrola potpuna, mislim, i zaslužena pobeda. Eto, možda mogla da bude izraženija nekim većim rezultatom, ali ne treba sad nešto ići u neku drugu krajnost. Imali smo i na prošloj utakmici ubedljivo pobedu, isto nekih 4-5 situacija koje moglo i moralo bolje da se reši, ali eto, negde malo koncentracija, malo neki možda i umor pred kraj utakmice nekih igrača i tako dalje, su doveli do toga da to ne bude, ali generalno ne treba tražiti ono što kažu dlaku u jajetu i zadovoljan sam i igrom i odnosom i pobedom i to je to. Sve više raspoloženih igrača, Bevrogol danas Jovanovića, Milošević, Mladi Milinković, danas je bilo prostora za kombinatoriku, pa je, čini mi se, na kraju Tolić igrao na poziciji štopera, ajde da i to prekomentariš. Da, dobro je dobro su ti momci koji su negde, pre svega mislim na ovog malog Marijana Milinkovića, danas dobili 90 minuta, uglavnom je on tu bio da odigra da ispuni formu tog igrača do bonusa, do 20 godina, do koliko, do 19, i danas je iskoristio to dosta korektno, dosta fino. Žao mi je što on eto, na kraju možda nije dao taj gol, više ne zbog rezultata kao rezultata, nego toga da on dobije na samopouzdanju još malo i da se još malo podigne. Marković je malo poželio neki umor, možda iz eto, te zadnje nedelje koja je bila malo intenzivnija i nekih dosta utakmica pre toga koje su bile u kontinuitetu 7 za 20 dana. Filip se spustio dole, imamo mi 15-16 igrača koji u svakom momentu mogu da odgovore, on je prošao, imao kartone, ovaj mali Vučetić je to odlično odradio tamo, tako da nemamo taj problem da ako jedan igrač ili dva iskoči da mi nemamo neku alternativu, imamo. Danas je Ivković igrao neplanirano, možda bi dobio neki prostor u drugom poluvremenu, ali Denis je imao neki problem koji je eto, sa Žuljem konkretno, koji bili smo tu, da li da ga pustimo, da li da napravili bi verovatno gore i eto, generalno imamo širinu i eto, Ivković i Mali Milinković danas i svi koji su radili, Tomović koji je ušao dosta korektno i on je imao dve, tri situacije, nije dao gol, ali je dosta dobro to odradio, tako da kogod je igrao danas je napravio neki doprinos i generalno dobro je to izgledalo, bar meni je dosta, ne znam. Jasno, i to raduje, ajde da najavimo i sreda vanredno kolo, Leskovac, još jedna ekipa iz Donjeg dela tabele, Dubočica, ali mi znamo svoj cilj. Pa jeste, znamo, samo što je to će biti drugačija utakmica, zahtevnija u tom smislu da je teren tamo, koliko dobijem informaciju, onako ne baš najboljem stanju ili lošem stanju i bit će verovatno drugačije, nećete moći da kontrolišete utakmicu u tom smislu, da igrate toliko pasova i da tim nekim ritmom radite, ali morat ćemo neke druge stvari da uradimo da bi to bilo pozitivno za nas. Generalno, nesumljivo je da idemo tamo da dobijemo utakmicu i moramo naći način da je dobijemo. Pa hvala na čestitkama, najbitnije je da smo od samog početka jako ušli u utakmicu, najbitnije je što smo dali ta dva gola u prvih 10 minuta. Kao što ste rekli, mogli smo i da damo i više golova, ali nema veze. Najbitnije je da smo pobedili i to je to.
ono što je lepo, svi golovi, onako lepi, akcije, su bile propuštene prilike, u isto vreme igrala reprezentacija, ali eto, pesma Pirgo sa danas malo navijača, ali su ipak tu uz vas i to pretpostavljam raduje. Pa naravno, kako da ne, vetar u leđa su nam navijači, što je velika pohvala. Nadam se da će sad i u sredu doći da nas bodre i tamo bi trebalo da dobijemo. Mislim da smo favoriti